Konačno raspust. Za decu u Vojki biće sigurno jedan od nezaboravnih. Na mestu gde je nekada bila takozvana američka bara, sada mogu da uživaju u svim čarolijama igre na pesku, ljuljaškama, klackalicama, vrteškama i da se bave sportom. Pa mosti, kućica, koševe, fudbal, odbojka. A kaži mi, gde si se igrala pre dok nije bilo ovog igrališta? Pa kući. A gde je lepše? U parku. Ja sam dolazila sa drugarima ovde kad je bilo tek onako, nije ničeg bilo, bilo je kopriva, nije bilo uopšte mogla da se igra, a sada kad su svi ovi ljudi došli, pomogli da se obnovi parkić, sad će deca imati neko lepo mjesto da se igraju, a onako ranije je bilo samo velika trava, nije bilo ničeg, sve je bilo polomljeno, ja samo nadam da će i ovaj parkić da potraje dugo. Lepo je i meni se sviđa. Jel fali možda nešto, bi volio još nešto da ovdje bude? Ne, meni ništa ne fali. Ideji stanovnika ulice Save Čobanovića priključili su se i drugi meštani i za nešto više od mjesec dana izgradili su ovo igralište. Počeli su sopstvenim snagama i sredstvima, a pomoć su kasnije dobili od Ministarstva sporta i omladine. Koje god prošao ovom ulicom, zastao je čovjek da vidi, da nas pozdravi, da kaže da je ovo jedinstveno. Zahvalio bi se prevashodno i firmi Srem Put, koji su radili za nas veliki deo posla. Pripremili su nam nešto što nismo ni sanjali. Pripremili su nam tampon zonu za taj basket teren i na kraju krajeva uspjeli smo uz pomoć gospodina Velje, ministra za sport, kojim se zahvaljujemo srca, u ime sve ove dece dobili smo i asfalt na basket terenu. To je bilo jedno od najlepših dela ove ulice što je moglo da uradi za dobrobit dece i odrastanja mladih. 81-godišnji Slavko Jovanović svaki dan je dolazio da pomaže u uređivanju igrališta. Kao najstariji stanovnik ulice Save Čobanovića zajedno sa malim Dorijanom, on je i presekao Vrpcu. U ovoj ulici sam se rodio, imam 81 godinu. I ovdje sam dolazio kad se ovo deca gradila i posmatrao. I ovo su jedna divna deca, složna da ne možeš negde naći. Do pre 15 godina bilo je ovo pecaroško mesto, sada pravi raj za decu. A oni koji su tada bili deca prisjetili su se kako je ulica izgledala. Ja sam igrao na ovom košu isto basketa, ovaj se zove, je bilo prašina. Nismo imali asfalt i tako da je bilo, ali bilo nam je dobro, bilo je druženje, bilo je super. Svi smo se družili ovdje i skupljali, tako da se većinom ta ekipa iz tog društva i našla ovdje kad se je radilo. I kako kažu, ovo nije sve. Imaju još planova za dogradnju i opremanje igrališta.